Još jedan put da se zahvalim svima. Karajčiću, pokušat ću da odgovorim na sve. Ako nešto zaboravim, vi slobodno dobacite me i za prvu i za drugu grupu ljudi, da bih, dobacite mi nešto, kažite nešto da bih mogao dodatno da odgovorim. Na kraju ću izaći sa kompletnim zaključcima vezano i za Rio Tinto i za odnos države prema rudniku u budućnosti i prema svemu. Najpre, za veliko selo Most na Jadru, L13, uradit ćemo u najkraćem mogućem roku. Zavisi nam samo od vremenskih uslova. Što se tiče primedbi na rad ministara i svih drugih, da vam kažem, lako bi mi bilo da se uključim u to i da kažem da je to sve tako, ne bi bilo sasvim fair. Ima veoma vrednih i veoma dobrih, kao što naravno za one za koje mislim da, ili i vi mislite da nisu dovoljno vredni, pretpostavljam da u narednom periodu tu dužnost neće obavljati. Miladinu da odgovorim. Da, i sad doći ću odmah do toga što je suštinsko pitanje, rekao bih, za sve. Ja mogu da vam kažem za šta ću da se borim. Nisam taj koji mogu da donosim rešenje za dan ili večer, ali za šta ću da se borim, a onda to onima koji će biti protiv neće biti lako da izguraju. To je sve što mogu da vam obećam. Kad kažem neće biti lako, bit će im gotovo nemoguće. Dakle, svi ste mi govorili o, bilo da ste nazivali deponija, bilo odlagalište, bilo jalovište, koliko sam razumeo. I to je ono što najviše ugrožava ovde ljude. Tu je došlo do promene, dakle, sve je naravno kao što znate, kao što su neki od vas govorili, pre 18 godina ste dočekivali sa pogačom i solju, kako i priliči srpskim domaćinima Rio Tinto kada je ovde dolazio. Ono što je izazvalo poseban strah, koliko sam vas sve razumeo, to jeste što između Jadre i Korenite se pravi odlagalište i deponija iz nekoliko razloga. Prvi je taj što bi to zauzeo najplodnije zemljište, pod jedan, pod dva, zato što smatrate da bi to značilo ugrožavanje životne sredine i pre svega činjenica da bi pod tri eventualnim poplavama, dakle, eventualnim poplavama u budućnosti bilo ugroženo sve i ne samo zbog poplava, već i zbog materija hemijskog sastava koji dalje ne poznajemo, mogao da ugrozi zdravlje ljudi u kompletnoj okolini, dakle, ovde čitavog Jadra i Rađevine. Ja mogu večeras da vam obećam, pošto sam o tome govorio i sa više ljudi, dobio sam i stručno mišljenje Srbija voda, Uzovića i drugih naših ljudi, dakle, tokom rasprave, mi ćemo da razgovaramo i da vidimo kakve su naše ugovorne obaveze po tom pitanju prema Rio Tintu, ali vam sad kažem da ćemo od njih da tražimo, jer taj ko je pravio, a neki naši ljudi su to radili i učestvovali u tome i u saglašavanju zajedno sa Rio Tintom prostornog plana, tamo 16, 17, ja mislim, ili 18. Da li mislim da je to Antić ili tako nešto, nije ni važno, ali nije, cela država je, mislim da je to bilo loše i ono što mogu da obećam to je da ćemo da razgovaramo sa njima da se odlagalište, deponije ili jalovište sklone i da ne mogu da računaju samo na svoj profit, već da mora da se vodi računa i o zdravlju ljudi i o životu ljudi i o njihovom opstanku na svojim ognjištima. I po tom pitanju bit ćemo vrlo tvrdi, vrlo čvrsti, vrlo izričiti i vrlo odlučni. Dakle, ne moram da vičem da biste razumeli i moju odlučnost u ovome, dovoljno vam je da vam to kažem, da znate da će to tako da bude.
Drugo, vi ste ovde govorili o tome kako neko uzima zemlju. Samo hoću zarad javnosti u Srbiji da kažem. Dakle, zemlju vam ne oduzima država. Država uopšte nije ulazila u proces eksproprijacije zarad javnosti. Zemlju ste prodavali vi, koji ste hteli da prodajete, i naravno deo ljudi koji nije želeo da proda. I prodavali ste privatnoj kompaniji Rio Tinto. Za to niti sam kriv, niti sam dužan da bilo kome pružam bilo kakva objašnjenja ili bilo šta drugo. Dakle, država nikoga po tom pitanju nije oštetila. Šta država može dalje da uradi? Pre nego što dođemo do te poslednje odluke. Nekoliko stvari, nekoliko odluka. Prva je ta oko deponije ili odlagališta za koje mislim da je za 90% vas ovde od ključnog značaja. Osim što naravno neki će reći kako im to više nije važno, iako im je to da juče bilo najvažnije pitanje. Ali znam da za vas, obične ljude, je svakako najvažnije pitanje ovde. Drugo, što se tiče crkve, lično ću da razgovaram ukoliko postoji, a znam da je postojala ranije nakana da u zaštiti spomenika kulture ili kako se to već naziva u Valjevu, da crkva Svetog Georgija bude zaštićena. Tražit ću da bude zaštićena, da bi svakako bila izuzeta kao i groblje ovde seosko i svake vrste mogućeg ulaska u eksploataciono polje ili bilo šta bilo kada. Po tri, ono što je za nas važno, što vas može da umiri, neće se dešavati što se tiče odluka državnih organa, ama baš ništa u narednom periodu. Jer sada ćemo, i lično želim da se pozabavim time, da pogledamo sve kako stvari stoje, da vidimo sve šta je to što bi moglo da se dogodi i pozitivno i negativno, a onda ćemo da čekamo tu, promenit ćemo i zakon, da nam ne bi rekli da je to zakon o takozvanom eksploatacionom polju, pa da se podrazumeva da oni imaju pravo posle istraživačkih prava koji su im neki drugi to dali, da imaju pravo i na eksploataciju, dakle promenit ćemo i naziv, samo da bi morali da nam dostave studiju izvodljivosti, dakle i kompletnog uticaja na životnu sredinu. I ne toliko što se tiče gmizavaca, već pre svega što se tiče onoga kako će ljudi da žive. Po četiri, što mislim da je veoma važno, što znači da ćemo imati još godinu i nešto dana da čekamo da oni mogu da prirede, pa da onda možemo da dođemo ovde i opet ću doći među vas da vam kažem kako stvari stoje, pa ako hoćete da zajednički donosim odluku, jer ja neću da donosim odluku protiv vas. Mene ne zanimaju oni koji štrajkuju, koje baš briga za vas. Oni ne umeju vaše mesto da pokažu na karti. Ja sam se potrudio da svako vaše mesto i obiđem i da ga znam i gde se nalazi i da sa vama razgovaram. Ne zanimaju oni mene. Njima je stalo do para i vlasti. Mene zanimate vi i šta je to što možemo da uradimo. I ono što je takođe važno, predložit ću vladi, mi smo o tome danas razgovarali sa Anom Brnabić, da napravimo jedan zeleni fond, ali u kojem biste vi učestvovali. Dakle, u kojem ne bismo mi odlučivali kome ćemo i kako da dajemo pare. Samo delimično, a vi većim delom. Zeleni fond za zapadnu Srbiju. Tu bismo uzeli jedan značajan deo Mačvanskog okruga, jedan deo Kolubarskog okruga, jedan dobar deo Zlatiborskog okruga. Dakle, sve od Kosjerića, Osečine, Šapca, Kostojevića, zapadno, dakle, Kadrini, računajući i Mali Zvornik i Ljuboviju, Krupanj, razume se, i Loznicu kao opštine. I da u taj fond izdvojimo 10 miliona evra, odmah, već od 1. januara ove godine, i da vi budete ti koji ćete da nam kažete kako da taj novac trošimo na izrade studija, na direktno stvari kojima možemo dodatno da omogućimo smanjenje zagađenosti i vazduha i vode i svega drugog. I da vi budete ti koji ćete da imate većinsko pravo da odlučujete kako da taj novac trošimo. Dakle, to je nešto sasvim novo, to nam je drugačije u odnosu na takozvane budžetske zelene fondove, jer smo tu mi odlučivali sami, kao država. I šta kome padne na pamet, u državi to je tako radio. Ovo bismo radili uz podršku građana i da građani budu ti koji odlučuju.
Što se tiče zakona, vi ste rekli da nisam smeo pred vama da govorim ili da nisam smeo ovde da dođem. Nikakve veze usvojeni zakoni nemaju sa Rio Tintom. Nikakve. Ne bih bio budala da dolazim ovde kod vas i da se sramotim i da vas lažem u lice, posebno vas koji ste takvo poštovanje pokazali prema državi i prema meni danas. I potpisao sam zakon o referendumu i narodnoj inicijativi, ne samo da je usklađen sa Ustavom, već i sa najvišim evropskim vrednostima i nemam nikakav problem i ne pada mi na pamet da ga menjamo. Što se tiče zakona o eksproprijaciji, on je, tu sam ja u problemu, dakle on jeste u skladu sa Ustavom, ali postoje norme koje bih i sam kritikovao. I zato ću izaći do ponedeljka sa idejom, mogu vam sad izneti šta to može da bude u načelu, zato što smatram da je nelogično da nema veze sa Rio Tintom, ali ima veze sa nekim drugim stvarima i opet ću reći da smo recimo tu ispali nefer prema Čačanima u odnosu na Kruševljane. Jer ne možete da mi objasnite da u Kruševcu ar vredi, da kvadrat vredi 105 dinara, a da u Čačku vredi 80 dinara. Ako smo dali kao država 105 dinara za autoput, dakle Moravski koridor, 105 dinara u Kruševcu, morali smo da damo i 105 dinara u Čačku. Naravno, mi smo se rukovodili zakonom, jer vam je poreska uprava tako procenila. A onda razumem gnev ljudi u Čačku koji vam kažu, ej pa čoveče, što ste u Kruševcu davali toliko, ovde dajete manje. Tako da to su stvari koje možemo da uradimo. Ono što se meni u tom zakonu nije dopalo, to je rok od čak 5 dana, u pojedinim slučajima samo 5 dana, u pojedinim slučajima ukoliko je vam hitno snalaže da nekoga ostavite bez lične imovine, dakle, ok, država to mora da radi. Naša zemlja je nastala na rudarstvu, naša zemlja mora da ima autoputeve, mora da ima brze saobraćajnice, to morate da gradite. I zato postoji eksproprijacija kao mera, ali zato uzmi pa plati i država to pošteno plaća. I hvala što ste primetili da i u Šoru i na drugim mestima plaćamo visoku cenu za eksproprijaciju. I plaćamo više, značajno više nego što je tržišna cena, samo što to niko nikada neće da kaže. Zato što koliko god da plaćamo nikad nije dovoljno. Zato što uvijek kažu, ej, mogao si više ili mogli ste više. Dakle, to je neko već naše prokletstvo u odnosu prema državi, ali šta da radim? Dakle, šta je moj predlog za vas? I hteo sam to vama ovde da saopštim. Da probamo, dakle, pošto zakon nije protivustavan, potpisao bih ga, ali bih već pre nego što bih ga potpisao, krajnji rok za potpis u skladu sa zakonom 10 u ponoć. Da pre toga idemo, da probamo da napravimo novi zakon o izmenama i dopunama zakona. Da ide po hitnoj proceduri u Skupštinu. Da možemo da ga usvojimo pre nove godine. Ako možemo da se dogovorimo sa tim izmenama i sa ljudima odavde, možemo. Ako ne, da zakonom o izmenama i dopunama vratimo stari zakon. Dakle, da vratimo stari zakon da kao da nema nikakvih izmena. Ne znam da ste me razumeli. Tako da de facto taj zakon ne bi važio. Ali to je... Samo ja ne mogu da se igram sa Ustavom Srbije da imate u vidu, ali ovo što vam kažem, tu nema filozofije, svakako će biti ispunjeno. Ono što mi je još važno da vam kažem, imao sam dobar razgovor sa Marošom Šefčovićem, potpredsednikom Evropske komisije, on je vama Bajiću da odgovorim na to. Onda ću preći na sva ova konkretna pitanja koja se ne tiču Rio Tinta. Dakle, potpredsednik Evropske komisije je iskazao veliku želju da sa nama, i ne samo zbog litijuma, već i zbog nekih drugih metala, čak mislim ako hoćete u budućnosti zbog bakra, i zbog zlata, i zbog svega drugog koje smo otkrili u Čukaru Pekiju na istoku Srbije, žele bližu, neuporedivo bližu saradnju sa Srbijom. Srbija nama, kada govorite o tome, o problemima, sa vazduhom u Boru. Da, ima ih naravno i danas, ali su mnogo manje nego što su bili nekada. Ali ne zaboravite da taj rudnik izdržava ceo grad. Ne zaboravite da je u Boru prosečna plata, znate li koliko veća nego u Loznici? Za 140 evra je veća prosečna plata u Boru nego u Loznici. A što, da niste možda manje snalažljivi? Niste, da niste manje vredni. Pa niste, ali imaju vredan rudnik. Dakle, mi nećemo donositi nikakve nove odluke što se tiče
konačnog postojanja rudnika ili ne. Tu odluku ćete morati da donesete vi. Samo hoću da imate sve informacije. Mi ćemo vam po tom pitanju pomoći i nikome nećemo dozvoliti da vas vara, nikome nećemo dozvoliti da vas obmanjuje, već ćemo mi da se uključimo u sve to i da gledamo šta je to što možemo da vam pomognemo. I baš ništa više. A kad pričate o baterijama, kada smo pravili mi poslovne planove, ne možete da ih napravite dok imate toliko nepoznatih ujednačeni, ali smo pravili nekakve osnovne scheme kako bi to izgledalo. Ono što smo mi tražili i od Evropljana i od svih, to nije bila baterija. Imate proces, dakle, rudarenja, imate proces rafinisanja, imate proces katode, stvaranja, četvrte, proces izrade baterija. Samo da pravite bateriju u Loznici, Loznica bi otišla na 90.000 stanovnika. A zamislite da uslovimo, ne kažem da možemo, i neću da vam obećam sad, ali možda jednom, da radimo na tome ukoliko bi sve drugo bilo u redu, u što nisam siguran. Zamislite kada bismo mogli da dovedemo neko od najmoćnijih nemačkih proizvođača u Loznicu, električnih automobila sa jedno 250, 300 do 400 hiljada vozila godišnje, da bude Nemac. Loznica bi imala 120 hiljada stanovnika i bila bi verovatno drugi najbogatiji grad u Srbiji. Ali, naravno, to je sve na dugom štapu i... Možda ćete i uspjeti. Nikad niko ne može to da kaže sa sigurnošću, ali sve je to na dugom štapu i ne bih da obećam nešto što u ovom trenutku nisam u stanju da vam obećam. Dakle, ono što se vas tiče, rekao sam kako idemo sa zakonom eksproprijacije, rekao sam da idemo sa 10 miliona i spremni smo da prihvatimo Antoniću. Gde je Antoni sad? To sam. Antoniću, vi što bučete najviše sad ljude lepo u zeleni fond, pa da vidimo kako ćemo ljudima da omogućimo čistije reke, kako ćemo pozidu da im omogućimo svuda, kako ćemo da im omogućimo da imaju i čistiji vazduh i sve drugo. Dakle, ali pri tome da im ne uništavamo posao, kao što su neki rekli, dobro je da nam viskoza ne radi, samo su nam hiljade ljudi ostavili bez posla. A ja sam mislio 10.000, ali sa 12.000. A ja se pitao dakle im da prodaju zemlju za 700.000, a oni uništiše fabriku od 12.000 ljudi. Da, dobro. Dakle, pa lepo u zeleni fond, pa trošite pare koje će država da da. Trošite da narod ovde bude zadovoljan. Pa onda da budete odgovorni narodu za to kako ste te pare potrošili i u što ste te pare uložili. Da ne bude za sve kriv Vučić, i za to koji vam je rezultat sad na fudbalskoj utakmici kad je pogledate, i za to što će sutra kiša da padne, i za sve drugo. Što meni nije teško da trpim, što bi rekao Bojko Borisov, golema grbina, ali da preuzmete nešto i vi na sebe. Dakle, ono što je važno, mi ćemo dodatno da promenimo zakon, da ne bi dolazilo kod vas do zabune o čemu ćemo da razgovaramo sa njima. Tek posle toga kada taj zakon promenimo, onda ćemo da tražimo studiju uticaja na životnu sredinu, a onda ćemo da razgovaramo, koja će biti vrlo strogo cenjena, onda ćemo sa vama da razgovaramo o svemu drugom. Do tada niko vam neće eksproprisati ni jedan objekat, niti će da traži bilo šta od vas. Dakle, ja mislim da je to apsolutno fair što sam vam rekao u ovom trenutku i to je ono što je realno. I odluku svaku o tome, hoćete li rudnik ili ne, donećete vi. Ali samo hoću od svih tih, jer ste mi svi govorili o demografiji, pa ako nastavimo istim putem, neće biti ovde nikoga. U vašoj školi u Dragincu neće biti gospođo Alempi Đokić, nećete imati 100 ljudi. I to je Kokanović ovde u pravu, što je rekao Goran, ako se ne varam. Jesi, hvala. Probam da zapamtim imena pa sad, koliko sam još koncentrisan. Ne, nisam Zlatko. Nije, i sa Zlatkom sam, ja razgovaram i mogu da razgovaram. Ne mislim ja da je u njemu problem. Neka strast izbije kod čovjeka, što ne mislim da je loše. Da nije nekih drugih iz Beograda,
da do ljudi ovde, to bi uvek sve bilo... Ako budemo svi zbog nezadovoljstva izlazili na ulice, onda neće biti saobraćaj. Biće saobraćaj, ne ljudi, to vam dođe, to vam dođe, kako da vam kažem? Izgovor. Pa ne. Postoji ono što se, što vi znate, to se zove Leibnicov dovoljan razlog. Ljudi za sve uvek pronađu izgovor i dovoljan razlog. I za svoje nezadovoljstvo i za sve drugo, tako da nemojte da se ljutite na njih. Na kraju ja sam siguran da će i oni da poštuju sve ono što je racionalno i korektno ponašanje države. Dakle, ja sam spreman, mi ćemo u narednim danima i nedeljama sve ove stvari da uradimo. Neki od vas da zovemo u Beograd. Ovde ćemo da šaljemo više ljudi. U ponedeljak i utorak ovde će doći ljudi iz Elektromreža Srbije, iz Elektroprivrede Srbije i ODS-a, da vidimo i za Donje Nedeljice, da vidimo i za Gornje Nedeljice, da se prekine, da se uredi taj iz pravca Krupnja dalekovod. Dakle, da se te sklopke sve reše i da se drvene bandere zamene betonskim banderama. Gde god je moguće, to sad valjda u nekim istorijskim kao centrima drže drvene, nemam pojma zbog čega, nije ni važno. Opet neka zaštita. Što je vrlo rizično tokom Oluja i svega drugog. Dakle, da možemo da rešimo to pitanje za električnu energiju. A i za Slatinu to isto važi, samo što nema nikoga iz Slatine, samo ja došao. Kako nema? Četvoro, petoro vas iz Slatine. Pa nisam vidio. Bilo je četvoro, petoro iz Slatine. Pa znam i pa, koliko je Slatina trebalo bar tvoći. Pa dobro, sad ja nisam... Ljudi, ja sam rekao, ja sam javno objavio i rekao da pozivam sve ljude iz ovih 12 sela koje sam nabrojao, a mogao sam 18 da nabrojim, malo širi krug da napravim. Nikoga, kao što vidite, nisam pozvao ni iz svoje partije, ni iz Loznice, ni iz Krupnje, niti me to zanimalo. Niti su mi bili potrebni aplauzi, niti ne znam šta, baš ništa. Došao sam da razgovaram sa vama. Došao sam da čujem i loše stvari, i šta sve i kako ide, i naravno, da mi to nije ni malo jednostavno, ali, kako vam kažem, ali to je moj posao. Dakle, sad ću pokušati za ono što do sada nisam uspeo, dakle, za demografiju nam treba više industrije, još fabrika Adient i Mint nije dovoljno. Nam treba da veći broj ljudi ostaje ovde. Potrebno nam je neki R&D centar. U stadion koji gradimo, vidjet ćete, to će biti fantastičan razvojni projekat za Lagator i za čitav centar Loznice. Tu će cena kvadrata da ode u nebesa, ljudi koji tamo žive, to je... Što se straha za hram Svetog Georgija i groblja tiče, nemojte da imate strah. Što se tiče cene, rekli ste šta je 160 evra, to je 16.000 evra je hektar. Samo da imate u vidu da hektar najplodnije zemlje u Vojvodini je oko 12, 13, 14 hiljada. Dakle, nije to mala cena, ali vam samo kažem da kada je reč o vašem imanju, ono za šta ste vezani, onda je cena mnogo veća. Iako neko hoće da pravi veliki profit, pa neka plati. I neka plati veću cenu. Nemamo zemlje za prodaje. Znam, vidim. 70% ljudi već prodalo. Dragi gospodine Božiću, ako sam dobro zapamtio. Plašim se da je nešto drugo u pitanju, ali nije moje da to komentarišem. Neću o tome. Dakle... Rekli ste mi za Šor i Jelav put da se to gradi posebno za Rio Tinto. Ne. Mi gradimo brzo saobraćajnicu, a za taj deo je spajanje sa Korenitom, kuda ćete bolji put da imate, ali ne vidim da to ima posebne veze. To je nešto što smo mislili da gradimo i ovako i onako. Tako da mi ćemo autoput Ruma-Šabac da završimo do polovine 23. godine, a mislim da ćemo... Ćao srce. A mi ćemo do kraja 24. ćemo da završimo brzo saobraćajnicu do Loznice. To je velika stvar i velika prilika za Loznicu. Za dovođenje novih i dodatnih investitora uz jačanje zdravstvenog turizma, uz jačanje takozvanog kulturnog turizma sa Tršićem, uz sve ono što bi trebalo tek da se razvija na Gučevu,
i u čitavom Podrinju, dakle ovo je nešto što bi bilo od izuzetnog značaja. Što se tiče puteva u Donjoj Sipulji, Dvorska, Novo Selo, Stupnica, Velikom Selu sam već govorio na početku, Draginac, Filipovići, Filipović, Slatina, Prekorečka Mala, to je 2,5 km Zorane, je li tako? Nasta. Prekorečka Mala, Gornje Nedeljice 500 metara puta 3 metra, naselje Bojić Ada, opet 500 metara puta 3 metra, gledat ćemo da imamo Dobriloviću, ako ima zaista potrebe bilo kako, ako ima dece u Tršiću, za taj fudbalski teren da podignemo, da budete zadovoljni. Imali smo 3 pritužbe na odluke komisije za poplave iz 2014. godine. To ćemo da izvršimo ponovo, pregled svih materijala i da vidimo možemo li da pomognemo. Najveći deo se ipak odnosio na deponiju i na ponovo asfalt Filipovići za 80 ljudi, 2,5 km puta 3 metra, Milisav iz Velikog Sela, 5,5 metara puta 2,5 km iz pravca Draginca, Terzić i Dvorska 0,55, je li tako? Antonić put Solunskih boraca L28/2, je li tako? To je 1,7 km. Ja sam napravio svoju računicu u novcu, pa ću to reći konačno ukupno koliko je to. A ti, Ivica, možda sam pogrešio, ali nisam, možda nisam pogrešio za više od milion ili... Gaj Baltinovača, 3 km, Stupnica Prljuša prema Slatini. Lešnica, asfalt za Gornju Malu. Krov u školi je prošao. Dakle, što se puteva tiče, vratit ću se još jednom na ostale teme, što se puteva tiče, prema mojoj računici, za to je potrebno između 7 i 8 miliona evra. Dakle, veliki je novac u pitanju, nije mali, to opština ne može da izdvoji. Dakle, da vi imate u vidu, opština danas ima grad, ima 23 miliona evra. Samo da biste shvatili razliku kad kažete ljudi idu u Beograd i Novi Sad. Grad Loznica ima 23 miliona evra budžet. I to nategnut. To su želje i čestitke, realnih prihoda je 20, 21, 21,5 milion. Beograd ima realnih prihoda 1,3 milijarde. Ne plaća Beograd penzije i plate. 1,3 milijarde. Ajde, Beograd je preveliki. Novi Sad ima 300 miliona evra, 310 miliona evra realnih prihoda. Samo da vidite, to je 12, 13, 14 puta veći od Loznice. A nisu baš 14 puta veći od vas, naprotiv, nego su 5 puta veći od vas po broju stanovnika. Tačno 5 puta. A 13, 14 puta im je veći budžet. Samo da vidite zašto sam vam govorio koliko još mora da se ulaže u Loznici, koliko moramo još investitora da dovedemo da bi od transfernih sredstava, od poreza, ostajalo više para u Loznici. Zato smo ulagali tolike novce, zato ulažemo u brzu saobraćajnicu, zato smo radili Banja Koviljaču, da svaki dinar može da ostane u Loznici, da Podrinje ne izgubimo u potpunosti. Dakle, za ove puteve 7 do 8 miliona evra, gledat ćemo da vam sve te puteve završimo do Vidovdana, dakle do kraja juna meseca.
zato što ne mogu da obećam da će da budu gotovi do kraja marta zbog zimskih uslova. Znate i sami da tamo gde nemamo uopšte asfalta da moramo da postavljamo i SMA i sve slojeve, dakle, asfalta, tako da nije realno, ali do kraja juna ćemo završiti sve ove puteve o kojima ste ovde večeras govorili. To je dakle ono što sam ja rekao. Za struju sam vam već rekao. Ja sam spremio, pre nego što sam došao kod vas, šta je tu, šta ćemo da uložimo. Naravno, izradit ćemo dva mosta u Bradiću i Velikom selu, to će Srbija vode. To će Srbija vode da urade. Zeleni fond, Antoniću, nisam se šalio. Kad napravite pauzu sa barikada, onda lepo da donesete odluku kako da potrošite pare. Ti si odgovoran čovek, na funkciji si. Samo kada se javimo, kada bude to. Pozvaće Kojić, to će da bude sledeća nedelja odluka na vladi. Da se javite i da kažete kako da trošite pare. Nisam pravio nikakvu sporednju sa tim. Odgovoran si čovek, nalaziš se na čelo mesne zajednice, nema igra oko toga. Lepo imate pare sad velike i da vidimo na što ćete da potrošite pare. I imate većinu da odlučujete na što trošite pare. Neka bude u upravnom odboru 9, neka bude 6 vas, iz različitih delova zapadne Srbije, dakle, dogovorite se dva čoveka odavde, jedan Bašta, jedan Ljubovija, jedan Mali Zvornik, uzmite sve vas što ste glasni i onda dođete da odlučujete. Da, to se zove odgovornost. Tako je. I tu dajemo vam odmah 10 miliona evra za sledeću godinu. Odmah imate od 1. januara da trošite 10 miliona evra. 10 miliona evra je veliki novac. Sve ovo što ćemo ovoliki broj ljudi da usrećimo s ovim putevima između 7 i 8 miliona. A ovo što govorimo je samo za zelenu agendu 10 miliona. Tako da imate, trošite pare koliko hoćete. Može moj sokak da se... Samo... To njega pritisnite. Samo 80. To njega. Ako ne sluša barikade protiv njega. Da. Da, da, Antonić je razumeo. E, na tebe. Na tebe. Jel ima nešto što na mene nisi prebacio? Antoniću, sad ću ja malo na tebe. E, tako. Ali ne brini, bit ću svakako ja najkrivniji. Što se da pročitam? Pročitao sam, dakle, ovo za putnu infrastrukturu, za zeleni fond, za deponiju, za regulaciju reke Jadar i izgradnje dva mosta u Bradiću i Velikom selu, rekao sam za zakon o eksproprijaciji, vodosnabdevanje za mesne zajednice. Mi nemamo ni plansku, ni tehničku dokumentaciju, tako da to uradite odmah. Vodovod i kanalizacija Loznice ima izgrađenih oko 850 km vodovodne mreže. Pokrivenost teritorije grada Loznice oko 85% pitkom vodom, a 90% stanovništva se snabdeva vodom iz sistema. Imamo deo Cikota, dobar deo Siminog brda i deo Korenite Radinkovaču, koje uopšte nemaju vodovodnu mrežu. Evo, ja sam dobio ovo. Dakle, to su stvari u koje ćemo odmah da ulažemo novac. I to samo malim delom iz ovog vašeg fonda, ovo ćemo mi da ulažemo novac. Dakle, ovo ćemo mi da ulažemo kao država novac iz onoga o čemu smo pričali za vodovod i za kanalizaciju. Rekonstrukciju srednje naponske i niskonaponske mreže dolaze Jelena Matejić, Atlagić i Grčić, ponedeljak i utorak ovde kod vas, da pogledaju sve i da hitno rade tokom zimskih meseci, da vam ne bi nestajala struja i da se ne bi deca smrzavala i da bi mogla da gledaju televiziju i da bi mogli da vam frižider radi i da vam se meso ne pokvari i sve drugo. A zim je manje, ali ajde. Ono što je važno, domovi kulture, adaptacije, izgradnja Gornje Nedeljice, Donje Nedeljice, Brezijak, Veliko selo Bradić, Brnjaci, Stupnica, procenjena vrednost je oko 1.800.000 evra. To smo mi spremni da investiramo, da imate u vidu. Ono što je veoma bitno, iako ja znam da to vama izgleda najmanje važno, a verujte mi da vam je važnije od svega drugog, to je gasifikacija mesnih zajednica. Ako vi nećete, mene lakše, odmah da vam kažem. Tako, zato mi recite da volite da udišete loš vazduh, da imate sve na drvo i da vam to odgovara. Ja nemam ništa protiv, bolje nego da dajemo 7 miliona evra. Zato što je to veoma skupa igračka, neću da se igramo tom igračkom ako vama nije potrebno. Dakle, onda ćemo tu plastiku, svakako ćemo dovući gaz do Loznice, ali ćemo plastiku to do domaćinstava i do fabrika u centru Loznice i prema Banji Koviljači, da ovde to ne radimo ako vam ne treba. Ako vam treba, a treba. Ako vam treba da znate da je to veoma, veoma skupo,
onda treba oko toga da sednemo, da se dogovorimo kako da to uradimo. Vrtić u okviru škole u Dragincu, Brezjaku i Koreniti, plus izgradnja sale za fizičko vaspitanje u Brezjaku. Jel' tako? I još sam negde obećao Koreniti, fiskulturnu salu. A to će biti 150 miliona dinara, što je znači 1.220.000 €. Povećali smo premije za mleko, tu bi trebalo da vidimo šta je još što možemo da vam pomognemo oko subvencija. Ministar poljoprivrede će u roku od 10 dana doći na sastanak sa vama po tom pitanju, posebno za vas koji imate dosta krava, muznih i ovaca, da vidimo kako dodatno možemo da pomognemo. To je ono što sam ja mogao da vam kažem i to je ono što ćemo da radimo i da uradimo. Ovo će drastično i dramatično da promeni vaš položaj ovde i u mnogome da popravi životni standard. Ono što je za rudnik važno, da ponovim, dakle, borit ćemo se za to da odlagalište, jalovište, mislim, reći vam zašto, jer sam se trudio da naučim o tome sve i to brdo veštačko koje bi pravili, baš nikakvog smisla nema da bude u koritu dveju reka koje plave, jer onda bi nam šta god da ima kao ostatak bilo koje rude, kakvog god hemijskog sastava, proširilo bi nam se na mnogo veći kraj, na mnogo veći deo zemljišta bi bio pogođen nego što je to slučaj danas. A ako im je skupo, onda neka dođe neki novi investitor, šta ja da radim tu, ako im se to ne sviđa, tako da neka vide gde će i kako da idu sa tim, pa da vidimo šta ćemo ali da imati, ali samo da imate u vidu da to, da mi danas kažemo, kako reče Goran Kokanović, marš iz Srbije, da to je mnogo, mnogo skupo i mnogo teško za nas. Samo da to imate u vidu. Dakle, i zato sam vam rekao, na kraju ćete vi donositi odluku. I niko iz Beograda neće doneti nikakvu odluku protiv vaših interesa. I to mi je bilo najvažnije da vam kažem. I ovo oko zakona o eksproprijaciji rešavat ćemo u narednih 7-8 dana. I da nemate nikakvih briga, sve je na vama. Na vama da racionalno sagledate svoje mogućnosti, svoje želje, svoje potencijale, šta je to što možete da dobijete i šta je to što možete da izgubite. Jedino što vas ja molim, to je da pogledate ponekad i u budućnost, a ne samo u sebe danas. Ništa više od toga. Samo razmislite šta je za vas bolje i ništa više. I niko na vas neće vršiti nikakav pritisak, niti će država da vam nešto ekspropriše, niti će država da vam uzme bilo šta. Ni po onom, ni po ovom, ni po ne znam kakvom zakonu. A da biste osjećali sigurnije, rekoh vam, ako možemo se dogovorimo za rokove, možemo, ako ne možemo, vratit ćemo stari zakon. Tako da ne morate da imate brigu po tom pitanju uopšte. Ovo su velike stvari koje radimo i ogromno, ogromno ulaganje, ogroman novac koji Srbija ulaže u Podrinje. Zabrinut sam za Podrinje, pre svega zbog demografije, a ne zbog onoga zbog čega su neki drugi zabrinuti. Pre svega zbog demografije, zbog toga što imamo sve manje ljudi. A kad me pitate, a što neko ode u Novi Sad ili Beograd, rekao sam vam da poredite 1.300.000.000 prema 23 miliona nije realno. Jer u tih 1.300.000.000 su vam pozorište, bioskopi, muzeji, šoping molovi, stadioni, sve što poželite. Nije ista. Ovo za vas ima najveću vrednost. I za mene istu vrednost kao i ono u Beogradu. Kad pitate običnog čoveka gde mu je lepše, pa lepše mu je tamo. Kao što znate i ovde i oni koji su hteli da prodaju zemljište Rio Tintu, tražili su stanove u Beogradu. Pa tek kad nisu dobili stanove u Beogradu, onda su se pobunili protiv Rio Tinta. Dosta što nije prodala. Ja znam se. Ima 30% ljudi koji nisu htjeli da prodaju. Što nije mali broj. Što je veliki broj. Da ga prodam, nisam prodala. Naravno, ima ljudi. Čekajte ljudi, vi ste vezani za ovde. Ovde živite. Ovde su vam deca rođena, ovde su vam roditelji. Ovde su vam kosti roditeljske. Niko ne misli da je to lako. Naravno da je teško. To je... Tako da tu nema filozofije. Zato sam i rekao, na kraju ćete odluku sami da donosite. O svemu. Potpuno sami i apsolutno demokratski. Ukoliko bude bilo potrebe da se do odluke dolazi, da budem iskren. Ako uopšte bude bilo potrebe da se do odluke dolazi, bilo kakve.
jer vam nećemo, jer vas nećemo ni pitati ništa ako mi ne budemo sigurni da tu ima o čemu da se pita. U ovom trenutku nemamo šta ni da vas pitamo. Ja sam imao toliko i bit ću uvek spreman da dođem i bit ću uvek spreman da razgovaram sa vama, jer ja mislim da je razgovor uvek blagorodan i da ne mora ljudima sve da se dopadne. A oni koji će da vam dolaze da vam kažu samo ono što vam se sviđa, taj besplatni sir ima samo u Mišolovci. I ti vam to nikada neće ništa ispuniti, nikada neće ništa da uradi. Ono što sam mogao da vam obećam i što možemo da uradimo, to sam obećao i to ćemo da uradimo. To je dobro, gospodine predsjedniče, ako se budete držali toga što se sad ispričali. Ako se ja budem držao ovoga. Da, to će biti ja se uvek držim onoga što kažem, mogu da zakasnim u nečemu. Mogu da zakasnim u nečemu, a sve drugo. A nije bitno zakašnjenje, bitno da se samo od Brezjaka kaže da se drži to. Od Brezjaka do mesta Grnčare. Nema nigde dozvole za gradnju. Ne može da se dobije. Šta ste time htjeli mi kažete? Pa zato što sve nešto, kad se priča o tome, znači vezano je za rudnik. Znači imaju ljudi koji bi radili nešto, ali ne mogu da gradi. Poljoprivredno zemljište. Da, čekajte, jel poljoprivredno zemljište ili... Čekajte, jel... Nama se... Malo pre ste mi govorili da je to problem što je poljoprivredno zemljište, sad govorite da je građevinsko. Pa nam je preko noći to prevedeno u građevinsko zemljište. Nisam razumio, Gorane, a što, čekajte, što bi prevodili onda u građevinsko zemljište? Zato što smo vi prisilili da kao ne možete vi na poljoprivrednom zemljištu da kao gradite rudnik i oni su to lokalna samouprava je nama poslala kao... Čekaj, Gorane, ako sam dobro razumio, dakle, promenjeno je prenamena je izvršena sa poljoprivrednog na građevinsko zemljište, pa lakše... 2020. Čekajte, ali ako ste napravili da je građevinsko zemljište... Bez naše dozvole. Sačekaj, Goran, ste napravili da je građevinsko zemljište, pa nići će vam 50 novih kuća najmanje. Ne razumem, ko je to, zašto je to neko radio? Čekajte, građevinsko zemljište bez prava gradnje. Bez prava gradnje, da. To je korist Rio Tinta. Da. Dobro, hvala za tu informaciju. Ne razumem. Pa znamo li, mogli su da kažu i ovako i onako da nemate pravo što su morali da vrše prenamenu zemljišta. Samo to ne razumem. Dobro, ja ću da se držim ovog svoga. Sad ćete da imate predstavnike u Beogradu i kako će se troši novac, ubacit ćemo ih i u sve timove da vidimo kako da se kontroliše ovde sve to što radi Rio Tinto. Samo što su nam za to potrebni racionalni ljudi. Ljudi koji će da brinu o svom domaćinstvu, koji će da brinu o svojoj dedovini, ali ljudi koji mogu racionalno da razmišljaju, a ne... Ima i takvih. Takvi su ljudi uvek većina. Takvi su ljudi uvek većina. A ja vam obećavam da ću lično da budem angažovan oko ovoga što se tiče deponije, jalovišta ili odlagališta, da ću oko toga lično da budem angažovan, i da ću lično da pratim da ne bude nikakvih odluka od strane države koje bi u bilo kojem trenutku išle protiv interesa naroda, a da vi za to ne budete prethodno pitani. I ovo za zakon sam vam takođe obećao. Kao i za ovaj novac za zeleni fond. Formirate komisiju koja će da ispita ovo što su napravili krug. On su opravio ogroman krug. Uzeo su Teo Brezjak i jedan deo Nedeljica. Ogrom koji kaže, malo im je i to. Božić, uzeli su ono što su kupili. Komisija državna kaže, ne možete toliko da... Božić, uzeli su ono što su kupili. Oni ne mogu da uzme ono što nisu kupili. Kježe se, ko nas ljudi od oslobađaju zemlje. Evo danas mi je bio čovjek kaže, ono što sam dobio pare, ja sam to istopio. Pro to. A šta, gospodin Božić, od mene očekujete? Da kažem, lepo što ste uzeli 100, 200, 500 i 700 hiljada evra od Rio Tinta, znam da ste ih potrošili, a sad država da nadoknadi.
Pa ne, ja sam njima rekao, 6 hektara od mene uzima. 6 hektara puta 17, koliko je, šta će sad ti parati? Pa dve porodice imam. Pa znamo... Dva sina imaju decu, imam i unuča. Kod vas? I šta ću ja sad s tim? A ja što robije, preskućam i šuma i sve. Meni treba svake godine za dve porodice 40 kubika, 50 metara. Ne, razumeo sam taj problem koji ću dodatno da se bavim, taj problem oko kuća i zemljišta i razlike koju prave za kuće, štale, šupe i ostale nepokretnosti u odnosu na zemljište. Dobro, ljudi, ja stvarno sam vas saslušao sve. Slikaću se ispred. Hvala vam najlepše. Sve najbolje vam želim i vidimo se uskoro. Hvala mnogo. Živeo Jadar, živela Srbija. Hvala.